Nossa, só está aí. Давай, ты пробовал. Thank you.
Thank you.
Sad možeš. Dobro.
97, onaj je izgubio sad, neko nije to dio ovaj 97. Bravo!
cijenio, zato što sam cijenio. Thank you.
sada mislim da je bilo mrtvo. Špina, špina. Kozi se, pazi mi se sada ti dam tu, ali onako koliko je lako palo loptice tu. Ali ja je tuga, razumiješ? Ej, ovdje me, da se kuzi. Vidi, odate se, kod se zrame, kaj tu zriš, ali moći da... Ja vezi ovaj manji. A kak sam kogu, sada ne znači. Pa mi možda... Ali možda... Ja sam bio prošlo, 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 ja s
Da si je gađao u čašu zemlji. Ja ne radim to nesreću, daj! Thank you.
promašiš, kaži bravo sam sebi, nema se doći nikad. Hvala.
nađete, hvala, bravo. Zabolim ono kad sam... Da. Zvijek mi je sam, kažem sam čustio. Ne, da sam dobio pomoć, da znači.